večerva i kažu vam dobrovičarno Vanja. Zdravo Vanja. Dobroveče, pozdrav svim gledalcima i pozdrav tebi. Hvala. Sakam da mi kažeš kako si pomina večerva na rodendinskata zabava i tvojim prisije. Mnogo lepo, zaista, sviđa mi se ovde kod vas. Narod je onako, baš ste veseljaci, volite dobru pesmu i bilo mi je zaista lako da večeras radim ovde kod vas i ja se nadam da ću uskoro doći opet. Da li si prvi pat vo Skopje? U Skopju ja sam prvi put, u Makedoniji nisam, dolazila sam više puta, imam i prijatelja u Prilepu i ovako svuda po Makedoniji, dosta poruka, također na društvenim mrežama dobijam od ljudi, devojčice i momaka iz Makedonije i vole moje pesme što mi se jako dopada i baš mi je drago da dosta ljudi stvarno gleda i Zvezde Granda i mene i sve, mislim, prate nas tamo. Tako da, sviđa mi se Skoplje, malo sam videla i moram da dođem da vidim onako lepo i da provedem više dana ovde, zato što mi se zaista sviđa grad i baš moj menadžer i ja smo malo prepričali kako bismo volili da odemo malo i na Ohrid. I tako, Makedonija je prelepa zemlja, ja se nadam da ću u budućem vremenu da imam malo više vremena da dođem i da obiđam sve i da uživamo malo u ovoj zemlji. Suglед на тоа дека си веќе стануваш популарна во нашата земја, нашите гледачи и слушатели би сакале да знаат што ново да очекуваат од тебе, од твојата кариера. Pa novo još uvek, ja još uvek promovišem novu pesmu i novi spot Ljubav ubija, ako nije ne pogledao neka ide na YouTube, nek posluša i nek pogleda. Snimali smo prelep spot na Santoriniju, zaista je lepo, muziku i aranžman smo radili moj rođeni brat i ja. Ta pesma mi je jako draga, znači Ljubav ubija, još uvek promovišem tu pesmu. Slušajte naravno i prethodne i Vrati kraj i Košta me. A ono što slijedi jeste jedna prelepa balada s kojom sam ja oduševljena, ja sam čula to i to je pesma na koju sam više puta onako zaplakala i to je dobar znak, znači da je dobro, jeste jako emotivna i ja dočekam da snimim to, ovo je baš ovog puta baš balada, onako baš jedna jaka balada, ja dočekam da to čujete i da snimim to. I samo za kraj, što imaš da im poručaš na čitateljite na ekskluziv? Na čitatelje, na ekskluziv, želim da poračam, sakam site. Sakame tebe. Ti blagodaram što biše večer vas o nas. Se gledame nas.